možda i treba vremena da postaneš mlada. Pa i treba. Da prevaziđeš sve ono što ti je smetalo i onda tako da odvojiš ono što je bitno i ono što je nebitno. I to je on, on je po tom principu negdje i živeo, poslednjih godina pogotovo. Pavlovića nema godinu i četiri meseca. Kada on sa vrha Beograđanke ima gosta, vi se onda pitate da li ste čitali tu knjigu, da li ste nešto propustili. Trudite se da razumete sve i on vas odvodi u jedan svet gde sebe preispitujete. Da li ste dovoljno obrazovani, da li ćete sve razumeti. A on sve ono što je nerazumljivo prevodi na jedan običan jezik da svako može da razume vrhunskog intelektualca, jer on govori vrlo jednostavnim rečima. I zato ova knjiga koju ja sada vama pokazujem, Velja Pavlović, Treba vremena da postaneš mlad, je izuzetno zanimljiva jer nas vraća u vreme kada on nama tumači ono što ne ume svako. Katarina Pavlović je odlučila da posle godinu i četiri meseca objavi ovu knjigu i da nam kaže i da nas podsjeti na neke ljude kojih nema i koji nedostaju. Da li je bilo teško staviti sve u jednu knjigu? Jer je on bio jedna vrlo kompleksna ličnost. Kada bi ja rekla čime se on tačno bavio, onda bi rekla da je on tumačio ljude. Tako je, da. Bilo bi teško da sam ja pisala o njemu. Ali pošto je on pisao te kolumne, onda je bilo meni pravo zadovoljstvo da ih posle ne znam koliko iščitavanja se prikupim i napravim celinu koja zaslužuje da dođe do ljudi da bi ga još više upoznali ili tek upoznali. Je li on vama bio jasan? A meni apsolutno. Je li tako? Meni da. A da li mislite da je svima bio jasan? Pa trudio se da bude. Ja sam uvek imala utisak da stavljajući čoveka ispred sebe i radeći taj intervju, da se on negde krije. Ne, on se nije krio, on je samo slušao sagovornika. I to je bila njegova, ako mogu tako da kažem, vrhunska osobina, da zna da sluša. Da ga prati, da kada on negde krene, možda negde nekom, da kažem, stramputicom, da ga Velja onako fino i suptilno vrati, nikada nije on bio u prvom planu. I zbog toga vam se možda čini da se on skrivao, nikada se nije skrivao. Naprotiv, bio je vrlo direktan. A šta je ono što vama živeći sa njim nije bilo jasno? Zašto živi sa mnom? Šalim se. Da, vi ste jako različiti. Na prvi pogled, da, ali smo vrlo kompatibilni bili. Čak nismo ni različiti bili, toliko. Koliko se možda čini na prvi pogled. Vrlo smo se lepo dopunjavali. Vezano za posao, vezano za umetnost, vezano za filmove i serije koje gledamo, vezano za planove, vezano za baštovanstvo oko vikendice, vezano kako oboje volimo sunce, oboje smo voleli iste stvari, more, dobru knjigu, dobrog čoveka, s tim što je on imao tu vrstu, tu stalno podvlačim, tu dečiju radoznalost koja je neverovatna. Ja to možda nemam, ja sam to možda negde usput izgubila u prevodu, ali je njega to razlikovalo od, pa mogu da kažem, možda svih novinara danas. Jel vi mislite da je on bio novinar ili bi rekli da je bio analitičar vremena u kome je živeo? Apsolutno analitičar vremena, s tim što to novinar jeste bio jedan deo njegove ličnosti, ali sve druge profesije su bile sažete u njemu. On je bio i filozof i muzičar, rock muzičar pogotovo, i TV kritičar, i kulturni i kulturološki kritičar. Mislim, prosto je bio analitičar jednog vremena. To je kroz njega tako
čini vam se kada recimo čitate te kolumne da je to tako spontano prolazilo, ali on je stalno učio. To je neverovatno. On je stalno, nama su stalno na kuću stizali časopisi o muzici, o nauci iz celog sveta. Vidjet ćete kroz njegove priče kako se on kroz jednu kratku pričicu koju krene recimo od sećanja na novogodišnju noć koju je proveo kao dečak sa svojom porodicom. Ja nekako izvan tu priču jer mi je ona jako emotivna i mnogo je volim, gdje opisao jednu novogodišnju noć sa svojim ocem Mihajlom i majkom Stasenijom i sestrom njegovom mlađom Gordanom. On vam prosto oslikava tu jelku u ćošku sa tim bombonama, salon bombonama, kako su se zvale. On kreće od toga, ali stiže do Mike Antića, tako kreće od Rolling Stonesa pa stiže do Paradajza, od Boba Dilana pa stiže do Pitagore. Tako da on tu vrlo umeo jasno da percipira stvari. Njemu niko nije mogao da kaže ovo je ovako ili onako. On je imao svoju filozofiju koja je bila između svega toga, svega onoga što se javno i direktno priča. Nikada on ništa nije uzimao zdravo za gotovo. Poštovani gledalci, još jedno izdanje emisije Nivo 23 uživo iz televizije Studio B. Čitava njegova karijera vezana je za Studio B. Tako. On je opstajao. On je tu imao određenu vrstu neverovatne nezavisnosti. Šta god se događalo, on je bio tu. Kako je izlazio na kraj sa svim promjenama? Kako se on odnosio? Da li je to uopšte bilo, da li ga je bilo šta kačilo? Da li ga je bilo šta diralo? Mnogo toga je njega kačilo. Mnogo toga je njega kačilo na Studiju B od raznih revolucija, ovakvih i onakvih, i 90-ih kada je bio izbačen, pa i 2000-ih kada je trebalo zapravo, da kažem, Studio B da bude po njegovim rečima i po rečima mnogih ljudi tada oslobođen, a zapravo je krenula neka drugačija situacija. Međutim, on je apsolutno, nije on tako usko posmatrao stvari. On je ostao veran Studiju B, odbio je, mnogo je tu bilo naravno ponuda jer Velju Pavlovića ko nije želeo da ima uz sebe, ali on je ostao veran toj kući jer se mnogo toga i u drugim kućama promenilo. Samo što je Studio B, ako mogu tako da kažem, nekako došao na tapet iz tog beogradskog nekog kultnog televizijskog kanala, možda nekako negde i alternativnog, da se tu uvrsti da bude sličan ostalim TV kanalima. To jeste možda bila promjena, ali Velji je vrlo jasno bilo kuda ovo novinarstvo ide, i medijsko, i print, i bilo koje, i da su tu stvari vrlo slične. I da nije samo Studio B taj koga treba, da kažem, prozivati, ako uopšte potrebno prozivati. Da li intelektualac koji radi svoj posao sa punim žarom i gde polaže ispit svoje savesti uopšte može da bude suđen ili da bude... U stvari, on je pogrešno tumačen obično, jel? Imalo je i toga, ali on je radio svoj posao, on je radio ono što osjeća iz dubine duše. On je imao, ako mogu tako sad, možda to jaka reč, ali imao misiju, da, pogotovo u kasnijim godinama nivoa 23, da pronalazi jako mlade talente koji su nekako tek krenuli u neki svet, da li je to kvantna fizika ili medicina ili nauka, bilo šta. Dakle, nije emisija Nivo 23, da, bavila se umjetnošću i rock'n'rollom, i on je vrlo lepo uspeo da poveže svoje duhovnike, emisiju Duhovnici i Nivo 23, ali zapravo je posljednje godine baš tražio te mlade ljude koji nemaju prostora, možda u nekim drugim medijima, koji nekome možda nisu potrebni, ali kada ih on dovede na svoj taj, da kažem, Nivo 23, oni postaju jako važni. Nekako tako se ispostavljalo. Ali to se nije ispostavljalo, on je znao to da proceni i oceni i želeo je baš naučnika ili pesnikinju mladu za koju niko ne zna. Kao što je Radmila Petrović, koja je bila bum u jednom momentu, koja je predivno jedno stvorenje, Tanano, koja je kod njega bila pa posle dalje. Tako da i nikada nije, svi ti gosti koji su kasnije iz njegove emisije prelazili u neke druge, neke vrlo sličnog karaktera, čak i vrlo blizu posle gostovanja kod Velje, njemu je to bilo drago. Nikada nije
da kažem, kinjio kolege. Uvijek je, ne kolege, ljudi, uvijek je pokušavao da ih razume. Ali naravno imao je, on nije bio uopšte mekan u smislu da neko može da mu se popne na kičmu zato što je tako senzitivan i topao. Ne. U prepoznavanju talenata u samom začetku. Tako. On je otkrivao nešto što je nama delovalo možda i nebitno i onda se ispostavi da za određeno vreme se pokaže da je to tačno. I bitno. I bitno. On se bavio ljudima. Da, on se bavio i komšilukom i ovdje beogradskim i tamo ratkovačkim. Znači, on je slušao ljude. On nikada... To je meni recimo bilo fascinantno i to mi je mnogo lepo. Lepa osobina njegova bila da on je stalno tražio, on je od tih ljudi, od naših komšija u selu tražio ono što on ne zna, a oni znaju, da ga nauče. A kako ovo, a kako ono, stalno je kod njega bilo, kako, kako. Kako se, ne znam, nešto sadi, kako ove ruže da popravimo, kako da nam budu bujnije, kako da... Želeo je, ima to u jednom intervju davno, je dao za jedan magazin da okriči kuću mlekom, tražio je koji su to načini, koji su... Mislim, njega je uvijek sve zanimalo, tako da i od onih ljudi koji nisu imali možda veze sa tim njegovim svetom ili našim svetom, uvijek je pokušavao nešto da nauči. Ne on njih da uči, nego da od njih nešto nauči. Mi smo koleginice, vi ste novinar. Da. Koliko je uticao na vas? Da li vas je indukovao nečim? Da li je uticao na vašu karijeru? Svakako da jeste. Prvo i u najvažnijem smislu tako što je podržavao. Mi smo se tako i upoznali, dakle, kao kolege. Mi se sećate kolegama. Kako ste se upoznali? Kako da ne? Ispričate. Kako da ne? To je bilo, evo sad će 20 godina. Ja sam bila urednik TV strane i u jednom momentu i kulturne strane u večernjim novostima. I dolazila sam negde poput vas, samo naravno na potpuno drugačijem nivou, do jako značajnih i poznatih svjetskih imena, glumačkih imena. I tako meni je to bila žar da dođem do nekoga i da radim sa mojim nekim ljudima koje sam volela i obožavala na filmu, da radim sa njima intervju. I to sam ja tako strpljivo čekala, pružala pipke, radila sa njima. I to je, meni je to novinarstvo bilo onako nekako jednostavno vrlo. Nisam imala problem da razgovaram s ljudima, da ako kažem da nešto neće izaći, da to ne izađe ni po kakvu cenu. Međutim, kada je trebalo da radim intervju s njim, meni je Velja Pavlović i pre toga bio Velja Pavlović u smislu profesionalnom. Ali kada sam trebala da radim intervju sa njim, mogu vam reći da sam tada prvi put u životu imala neku, možda to nije trema, ali je bila neka vrsta nekog uzbuđenja. Kako ću ja sad sa takvim čovjekom da razgovaram? Što ja njega da pitam? Kako da me ne shvati pogrešno? Da ne kaže Bože... Plavušica. Šalim se malo, ali zaista sam imala tu neku, nešto mi je treperelo, nešto nisam znala da li će to biti dobro. I nije počelo dobro, zato što sam ja potpuno sat vremena termin pogrešila i došla sam sat vremena kasnije na zakazan intervju. Ubeđena onako mlada i tvrdoglava i drčna da je on promašio termin, a ne ja. Međutim, on je fino kad sam ga pozvala telefonom i pitala pa gde ste vi? On je rekao, a gde ste vi? Ja kažem, tamo gde smo trebali da se nađemo. On kaže, pa da, ali evo, ja sam sada u Poletu, moram da pomenem Polet, jer tu je sve počelo i nama se njemu, naravno, i onom starom Poletu se vrteo život, između ostalog oko tog restorana, a nama posebno zajedno. Tako da je on mene tu sačekao vrlo, onako pitao mi nežan i ništa nije reagovao, jer sam ja bila ubeđena da je on pogrešio, dok nisam otišla u redakciju i shvatila da sam onda umjesto u jedan došla ja u dva. Tako smo uradili taj intervju, on se javio, on je imao tu osobinu, to će vam potvrditi sve naše kolege, da je vrlo bio blagonaklon prema svakome koga pita za intervju, da vam se javi, da vam kaže da je nešto lepo, da ste nešto lepo napisali, da ste nešto lepo uradili, pa kako ste to zapamtili. On je imao tu osobinu koju retko ko danas ima, jer su svi oni važni, oni u tom smislu sebi nije bio važan. Ne znači, naprotiv, da nije cenio sebe, ali... Tako da, eto, tako smo se upoznali. I posle nekih godinu dana smo se još bolje upoznali. Počeli da se upoznajemo.
taj događaj na koji ste pozvali sve njegove kolege i prijatelje, gde ste se zapravo svi okupili upravo u restoranu koji je vezan uopšte za vaš zajednički život. Videli ste da ga ljudi pamte, da mu se raduju, iako ga nema. I ova knjiga je zapravo sabrala sve njegove bitna zapažanja, da tako kažemo. One stvari koje onda možda i nije izrekao u etar, jel? Koliko ste se vi poklapali u tome šta mislite o stvarima? Da li su vam mišljenja uvek bila identična? Vrlo često, da ne kažem 90%, ali vrlo smo bili sličnih negde senzibiliteta, bez obzira što, opet kažem, na prvi pogled to tako uopšte ne deluje. Ali smo promišljali i razgovarali o svemu. Naravno, ukoliko bih ja imala, recimo, ako pričamo o njegovom nivou 23, pa sam ja možda radila intervju sa nekim umetnikom i kažem super ti on za gosta, a on ga nije osjetio kao takvog. Naravno da nije hteo, da bez obzira mogla sam da dubim na glavi, ne dolazi u obzir. Ali ja nikada nisam ni insistirala. Tako da jer sam verovala njegovom instinktu, dnevno novinarstvo je dnevno novinarstvo, a njegove emisije su apsolutni dokument. I on je to znao, koji ostaje iza njega. I on ničega nije hteo da se stidi. Ni dok je živeo, ni sada. Kako je prolazio kroz različite situacije, atmosfere kroz koje prolazi uopšte? Pa teško, znate kako prolaze mediji. Velja Pavlović je pre svega bio jako emotivan. Čovek je kao takav, svaki emotivac reaguje. Niko nije rođen da bude stepski vuk, ništa nije on rekao. Ja sam to uradio i mene ništa ne pogađa. Uvek ga je pogađalo, pa pogađalo ga je kad su nam uzeli parking u Resavskoj i preko noći obojili u žuto, njega je to pogađalo. Pa smo gledali kako to da se reši, da se vrati ponovo u belo. Dakle, pogađao ga je taj svakodnevni život, isto kao i ta dešavanja na globalnom nivou. Imao je on ove teške trenutke, umeo je on i tekako da se bori za ono što misli da jeste. I ne znam, možda je malo ljudi njega čulo ili videlo u tim situacijama, ali nije on bio ni malo, ajde moram to da kažem pod znacima navoda, mutav koliko je bio topao i blag. To uopšte ne nosi tu konotaciju ličnosti. Dakle, on se borio i njega je sve pogađalo. I umeo je jako oštro da se bori, koliko god. Pa za ventilator iz dnevne sobe naše koji je tu hučao i bučao na generalštabu gde ljudi nisu mogli da spavaju, on je godinama se borio za to da ga uklone i naravno na kraju su ga uklonili. Šta je ono što je njemu smetalo? Sad je možda baš glupo da kažem ljudska glupost, ali jeste, umelo je to da ga iznervira. Ali koliko je umelo da ga iznervira, toliko je nekad umelo i da ga razveseli. Nekad smo se smejali tako nečemu, a nekad su ga tako te... Pa sitne te prevare neke, onako... Piličarske neke radnje, kada neko pokuša da vas na neki način koji je apsolutno ispod svakog nivoa, negde pomisli da ste vi, da je on iznad vas, ali ne mislim sad u smislu te veličine, nego prosto jer je on toliko bio divan, rekla sam vam malo pre da nije nikada nametao svoje mišljenje o okolini, ali kada i on se toliko opusti da ta okolina pomisli da mu je ravna u najmanju ruku. I onda je umeo nekad to tako da ih vrati na svoje mesto, ili okolinu, ili pojedinca. Pošto ste dugo vremena proveli s njim, koji je bio njegov najteži moment, da kažemo, u životu i u karijeri? Pa možda ja ne bih mogla sada to da izdvojim. Znam da mu je jedan od... Ukoliko ne govorimo, naravno, ovde apsolutno izdvajamo njegovu ćerku Kristinu, ona mu je sve najlepše u životu bila od momenta rođenja pa do dan danas. Dakle, kada pričamo o nečem što je najlepše za njega, ona je apsolutno posebna kategorija u ovoj priči. Ali, recimo, bio je jako srećan kad je bio na Tajlandu. I jedan od po njegovoj priči, najsrećenijih nekih
možda da kažem i životnog nekog razdoblja, bio je naprotiv onaj koji je za mnoge ljude bio najteži, a to je bilo vreme korone. Kada smo mi bili u izolaciji u vikendici, apsolutno izolovani od sveta, bez kola koja su nam se tada pokvarila, Kristina i njen tadašnji dečko, sadašnji suprug, su nas odvezli tamo. Ja sam otišla misleći da to mi ostajemo 7 dana i to je to, nemam to šta da. Međutim, mi smo 1,5 godine živjeli tu, tako, u toj izolaciji. I to je bio i meni jedan od najlepših naših perioda. Znači, potpuno, apsolutno upućen jedno na drugo, samo naravno u komunikaciji sa ostatkom sveta preko telefona, u našem dvorištu, u našoj kući. I to je bio period kada su se, pretpostavljam, mnogi odnosi negde nekako zahuktavali, a mi smo nekako sve više bili upućeni jedno na drugo. Mislili smo da je korona, onda je otišao da se ispita, onda je sav srećan javio da nije korona, nije dao meni da idem sa njim. I tako je nekako počelo. I ostaje u bolnici i onda je dijagnoza bila teška. Ali nekako i meni i njemu vrlo smo, oboje smo veoma svesni ljudi, znali smo da ta pluća nisu dobra stvar, ali smo mislili da ćemo sve to mi da preguramo bez problema. Ali to nije bio zaluđenička misao da ćemo mi da preživimo. O da, imao je rak pluća. I koliko god smo racionalno znali kakva je to bolest, toliko smo, po meni je i to bilo racionalno, verovali da će apsolutno da uradimo sve što je moguće i nemoguće. I on, i Kristina, i ja, i svi. I da će to proći, da će se to u 21. veku negde stabilizovati i da će nastaviti da radi. I da ćemo nastaviti da živimo. Kada je otišao, da li ste odmah počeli da čitate njegove zabeleške? Da li ste već počeli da to grupišete? Da, one su već bile sakupljene u jednom ručnom povezu koji sam ja njemu napravila fore radi za jedan rođendan. On je te kolumne pisao od 2016. do 2018. godine. Čini mi se da baš te 2018. za rođendan sam rešila onako odjednom da mu ja to sve onako pomoću štapa i kanapa ručno svojom rukom ukoričila, kanapčićem vezala i poklonila mu. Da ih ima on sakupljene, jer su mi i tada bile važne, jer sam ja bila tu kad ih je pisao i znam kako ih je pisao, kako je tražio fotografije, kako je razmišljao i promišljao o tome šta će da napiše, kako će da napiše, pa čitamo, pa dok to ne iskleše onako kako treba, tako da su one meni već tada bile važne i dobre, književno dobre kolumne, ja sam ih prikupila. Posle mog dozivanja malo sebi, gde sam, šta sam, znam, on se dogovarao već sa Flavijom Rigonatom da objavi duhovnike. Dakle, oni su se dogovarali već koje će to emisije da budu. Mi smo prekucavali te emisije, on je odabrao i naslovnu stranu koja će to da bude. Međutim, taj knjiga trebala da bude posebno po tome što bi emisija koju je Velja odabrao da je pretoči u knjigu imala mini predgovor u smislu toga njegovih sećanja na to snimanje koja nisu zabeležena niti kamerom, niti... Tako da mislim da je to bilo, trebalo da bude jako dragoceno. Mjesec dana posle Veljine, da prevalim preko usta, posle Veljine sahrane sam ja pozvala Flavija, možda sam ga jednom u životu vidjela, ali nisam znala šta da radim sad sa tim što ja znam šta je on hteo. Da to ostane samo u meni, meni to ovako kakva sam nije dolazilo uopšte u obzir. Onda sam pozvala Flavija, bili smo na sastanku i ja sam rekla, mi ne možemo ovako kako je Velja planirao, kako ste se vi dogovarali, ali možemo malo drugačije. On kaže, treba to prekucavati, treba to, ko će to, ja kažem, sve ću ja. Već smo počeli neke emisije, znači sve ću ja, nije nikakav problem. Tako da smo se dogovorili već bili oko tih duhovnika,
A onda sam ja došla kući i uzela to što sam koričila nekoliko godina pre toga za Velju. Čitala i shvatila da su zaista te kolumne koje on pisao sada već pre 6-7 godina i danas aktuelne. I da neko ko ih čita, opet mi možemo od njega da učimo kroz ove kolumne. Opet možemo da nađemo nekog pijanistu za koga možda nismo čuli. Ili nekog slikara koji je slikao telefonom pa bi nas negde zaintrigirao da se raspitamo i vidimo ko su ti ljudi. Tako da je to meni bio dovoljan povod, ali prvi mi je bio jer on tako toplo piše. I baš je Žikica Simić imao jedan osvrt potpuno neočekivano na društvenim mrežama za ovu knjigu. Baš mi iznenadio i rekao je između ostalog da ova knjiga Veljinih kolumni ima čudesnu moć. I da, eto, čitajući te njegove priče, eto Velja i mene u Poletu i Arilju. Znate, ono, 90. godine. Dakle, njega je nešto tu vratilo u to vreme, oživelo je u njemu tu situaciju i to sećanje. I pretpostavljam da će, pogotovo njegovi prijatelji i kolege koji su ga znali, apsolutno imati svaku svoju asocijaciju kroz različite priče. Bili ste zadovoljni kad ih vidite ponovo na okupu? Ja sam bila prezadovoljna. Prvo sam bila prezadovoljna njihovim odzivom na moje poruke koje su bile jako tople. Svi su mi sa nekom neverovatnom toplinom odgovarali, zahvaljivali se na pozivu i potvrđivali svoj dolazak. Neko naravno nije mogao iz opravdanih razloga. I to je bilo posebno, posebno emotivno veče. I posebno svečano i posebno elegantno i posebno lepo i posebno opušteno i po svemu posebno. Tu je Mira Bobić je baš rekla, pola Beograda je došlo na ovu promociju, to nas je Velja sve ponovo okupio. Dakle, tu je s nama.